Dobar dan i dobrodošli u treću epizodu podcasta Pauza. Nalazimo se u probnoj sali Narodnog pozorišta u Beogradu. Moje ime je Ana Konstantinović. Danas imamo tu veliku čast da ugostimo Tatjanu Tatić, prima balerinu Narodnog pozorišta. Konkretan povod za ovaj razgovor je Žizela, predstava koja je nedavno imala, u kojoj si ti nedavno, u stvari i promovisana, u prima balerinu nakon koje si i promovisana. Tako da bih volila danas da pričamo o mnogo toga, jer je to zaista, tvoja karijera je izuzetno inspirativna, puna fenomenalnih uloga, možda ono najvećih baletskih uloga koje postoje, takođe tvoje iskustvo u inostranstvu, to je toliko toga o čemu ćemo sada pričati. I evo za početak bih volila možda da te pitam o počecima. Kako je započelo tvoje interesovanje za balet, kako je taj put izgledao i evo kako je to sve teklo do evo današnjeg dana? Pa to je vrlo smešna priča, ja uopšte nisam imala interesovanje za balet, to mi nikad nije palo na pamet, ali moj mami je smetalo to što igram fudbal sa bratom ispred kuće i što imam pušku u ruci, a ne barbiku. Tako da me upisala u balet ne bih li postala graciozna i da prestanem sa svim tim muškim stvarima. Ali nikako nije htjela da budem balerina, znala je prosto koliko je to surova profesija. Međutim, ja sam postala balerina, zavolela balet, dok i dalje sam igrala fudbal ispred kuće i gledala fudbal i slušala rock and roll. Tako da je mamina ta želja se nije ispunila, ali ona je sada ipak najsrećnija na svetu. Vrlo rano sam počela, sa nekih 5 godina sam počela da igram balet. To je naravno balet za decu, igra kroz vežbanje i balet. Jedna sam upisala osnovnu školu u Pančevu, Dimitrije Parlić, u klasi Svetlane Bučevac. Tamo sam započela i srednju i onda sam se prebacila u drugom srednje za Beograd, u klasi Ive Bojević sam završila školu. I odmah nakon toga sam došla na audiciju u Narodno pozorište i ta audicija je bila... Mi smo dobili rezultate tek nakon 2-3 nedelje nakon audicije, tako da je to bilo vrlo stresno, zato što, iako je audicija ranije, u odnosu na sam završetak škole, da bismo mogli da idemo na neki fakultet ili negde, da imamo drugu opciju, ja sam želala samo ovo i ni za što drugo se nisam spremala. Zapravo spremala sam se za ovaj moment, ceo svoj život, i tako da je bilo vrlo stresno dok nismo dobili te rezultate, ali onda eto, ušla sam u ovu kuću i evo me sada ovde. Super, e sad baš me zanima, to je super ta priča o početku, i da li misliš da ta neka energičnost kojom si, pošto kao fudbal je jedna vrlo energična igra i nešto što je vrlo, tako ima drugu neku energiju od ono uobičajene baletske, da li misliš da to i dalje osjeća u nekom tvom stilu, kako pristupaš poslu uopšte? Pa definitivno ta neka, da kažem, svestranost na tom nekom nivou mi pomaže da sagledam iz svih uglova i fudbal, mislim ne samo fudbal, i ta neka muzika koja ne neka muzika, to je rock and roll, ja odatle nađem svu moguću inspiraciju. Isto me gađa emotivno kao što me i Beethoven gađa ili Čajkovski i Metallica isto tako radi mene. Tako da da, nalazim u tome generalnu inspiraciju i vidi kondicije i prosto mislim da naravno sve pomaže građenju neke uloge. Mm-hmm. E sad, takođe, to je ono što kažeš kao na neki način, uvek se zna da je balet jedna graciozna s jedne strane profesija, ali s druge strane postoji ta priča o surovosti i disciplini. I kako ti gledaš na to? Da li osjećaš tu surovost i kako vidiš uopšte disciplinu u svom poslu? Kako ne. Balet je jedan čist mazohizam. Malo se šalim. Stvarno je surova profesija, vrlo, vrlo zahtevna. Surova u svakom smislu. Uopšte uspeti ući u profesionalnu kompaniju, a onda, mislim, i sam rad na bilo kom nivou, da li je to ansambl, manji solo ili prvačko mesto, prvačka uloga, vrlo je surovo, zahteva višemesečni rad, više sati dnevno zarad tih 2-3 sata na sceni, a živa umetnost, može da se desi svašta, možemo da padnemo ili da, ne daj Bože, se povredimo kao što se dešavalo svima i na toj sceni, a nemamo toliko često predstave i zaista živimo za taj jedan moment gde svašta može da se desi. Evo sad mi pričamo danas u trenutku u kome si ti prima balerina, što je stvarno jedna od najvećih mogućih dostignuća. A zanima me da li, evo sad kad pričamo o nekome koja može sada tek na pri početku svoje karijere ili tek možda u školi, da li su postojali trenuci gdje si žela da odustaneš ili da prekineš? Da, to je, neću zaboraviti, to je bio drugi razred osnovne baletske škole, znači negde 5. osnovne obične, kada, pošto je baletska škola traje
isto pola dana kao i osnovna, tako da sam celo prepodne, na primjer, u osnovnoj, a celo popodne u baletskoj školi i onda sam došla do tog nekog zasićenja. Pre svega moram da spomenem da je balet, pogotovo u osnovnoj školi, vrlo dosadan. Treba mnogo želeti, mnogo voleti to i biti istrajan, zato što se svaki dan radi isto. Mnogo je teško, mnogo je sporo. Negde ne znamo, nismo svesni zašto nam te neke vežbe služe jednog dana, jer baletski čas nije ni blizu onoga što neko dođe i vidi na sceni. Tako da treba mnogo voleti i želiti biti istrajan. Ja sam došla do tog nekog zasićenja, pogotovo što svi moji drugari idu da se igraju, a ja moram na balet ponovo da radim istu stvar 6 sati i mrzelo me. Jedno sam bežala sa baleta, gde sam sama javljala profesorki, ovo ne preporučujem nikom, ali eto, ovo je neko moje iskustvo, sama sam javljala da sam te bolesna, te nešto moram da učim, dok nisu pozvali mamu i rekli da ja ne dolazim 1 mesec u školu, i ona me stavila ovako za sto i pitala me, ok, ako ne želiš da ideš, idemo odmah da se ispišemo, ali nema ovoga da ti ideš, pa kad ti se ne ide, ne ideš, ideš da se igraš, hoćeš ili nećeš. I ja sam u tom momentu želela da ne idem, jer mi se u tom periodu nije išlo na balet, igralo mi se ispred kuće. Međutim, pomislila sam da nikad više neću ići na balet. I to nešto je bilo jače od mene, da ja ne smem da odustanem od toga, tako da sam pregurala taj period i nastavila sam i vrlo mi je drago zbog toga. Da, da, i ne samo što je nastavila, nego čini mi se da to nekako, to priča o obrazovanju i koliko je ono teško i koliko je negde, nekad je teško motivisati se kao i u svemu, negde mi je zanimljivo i eto to kako se u stvari to baletsko obrazovanje razvija i traje faktički ceo život, ono traje suštinski, to je ono celoživotno obrazovanje. I kako recimo izgleda to u tom smislu, ti si imala neka iskustva u inostranstvu i savladavala si različite tehnike i koliko je to na tebe uticalo i različiti pristupi sa kojima si se susretala u radu? Pa, samo odlazak u inostranstvo, pogotovo što sam u početku odlazila na po 1 mesec otprilike u London, u Moskvu, u Veronu, uopšte biti negde u drugom okruženju tih nekih radnih mesec dana je dovoljno samo po sebi da čovek sazrije, jer je video mnoge stvari i prosto drugačije počeo da razmišlja. A kamoli baletski, gotovo Moskva koja je vrh baleta, puno mi je značilo uopšte razgovori i sa prijateljima i sa tamo pedagozima i koreografima. Naučila sam mnogo drugih stvari koje nikada nisam čula. Prosto mi živimo u takvoj zemlji gde nije balet kao umetnost razvijen, jeste dosta, ali ni blizu kao u inostranstvu. Tako da sam saznala neke glupe stvari, vežbe za otvaranje kukova ili nečega koje su toliko jednostavne, a mi nikada ovde nismo čuli i mučimo se sa time preko 20 godina, a da smo znali samo da radimo to po 5 minuta dnevno, bio bi nam lakši život. Ali generalno mislim da su mi se otvorili vidici za sve, ne samo za balet, ali naravno i za balet, ali se takođe i rodila veća ljubav prema ovome ovde. Na primjer, u Londonu ja sam vežbala u Engleskom nacionalnom teatru 1 mesec sa njima dok sam bila tamo i ne znam čime biste mogli sada da me oterate da idem tamo i da radim. Zato što balet gubi smisao, umetnost nema smisao tamo, to je postala robotizacija, a prosto nijedan posao ne možete da radite ako ga bar malo ne volite, a pogotovo umetnost i pogotovo ovakav vid umetnosti koja iziskuje maltretiranje svog tela zarad predstave. Oni imaju po 60 predstava mesečno, to budu po 2-3 dnevno nekad. Mrze svoju profesiju, zaista je samo odrađuju i jedva čekaju taj neki godišnji koji imaju nedelju do dve. Prosto nema ljubavi u tome šta rade, a na kraju krajeva, s obzirom da je takva profesija, pa i svuda u svetu, nemaju čak ni finansijsku potporu pa da kažu ok, zbog ovoga ću da radim to par godina i onda sam rešio sebi život. Pritom, ne može sa baletom da se reši sebi život, a pogotovo ne zato što ste uništili svoje telo. Tako da, ipak mi se rodila veća ljubav prema ovome ovde, ne zato što mi manje radimo, nema veze sa tim, ali naša predstava je
praznik. Ja kad spremam predstavu, da li je to, da li ih imam tri mesečno ili jedna, ja se spremam za to kao da je neki Božić. Mislim, pazim, mislim, sve je predodređeno tome. Šta jedem, kako spavam, koliko treniram, da li smem da idem u sedam na kafu ili ne smem zato što neću moći da spavam, a sutra imam tešku probu. Sve je predodređeno tome i posebni rituali i prosto to je praznik za koji mi ovde živimo. Da, u stvari na neki način kao da svaka predstava se ne dešava samo nekoliko priprema, se ne dešava samo tih nekoliko dana, nego faktički ceo život je na neki način tome posvećen, tako, ali na jedan potpuno drugačiji način. Ali zanimljivo je to, i to smo negde i pre, dok smo razgovarali pre podcasta, pričali o tim ekstremima koji su toliko prisutni danas generalno u svetu, ono što stalno govorimo ili smo ovde ili ovde. Stvarno jako teško naći taj neki balans koji možda, evo, meni se čini, možda na neki način i postoji kod nas, jer ipak se, zaista zna se da je ovde balet svaki dan se radi i tu su uvek po ceo dan baletski ansambal u pozorištu, vežbaju non stop i to nije kao neradno, ali opet s druge strane postoji onaj deo ljudskosti gde se dozvoljava vreme da se uđe u proces. Tako je, tako mi radimo, naše radno vreme je na primjer 6 sati dnevno, 6 dana nedeljno, ali opet završavamo neko normalno vreme gde možemo da odemo kući, da odmaramo ili da idemo u pozorište, bioskop, šta god, gde možemo da imamo vreme za sebe koje nam naravno pomaže za ovo ovde i ono što treba da iznesemo na samoj sceni. Tako da je to opet velika razlika između nas i onoga šta je na zapadu, a oni zaista pate zbog toga. Ali što je zanimljivo, mi se pominjala sad telo, naravno kao najvažnija stvar, nekako kao izraženo sredstvo jednostavno u baletu. To je stvarno, negde sam pročitala da je neko definisao to balet kao, to je ta umetnost koja je efemerna, jer pokret se desi i vrlo brzo nestane, ali s druge strane je čovek sam, svojim telom, u prostoru, bez ičega, čak i bez muzike može da napravi poeziju i to je stvarno neverovatno. I tu je telo istovremeno nekako i taj tehnički instrument, ali s druge strane je jedan poetsko izraženo sredstvo. Ja. I sad me negde zanima kako gledaš na to, kao koliko je telo, koliko si ga razvijala s jedne strane, prvo da krenemo tu tehničku stranu, koliko misliš da je važno neke postavke napraviti, kako uopšte to izgleda, kako izgleda samo telo, koliko se ono menja od recimo nekih početaka ili neke početka karijere profesionalne do danas, šta se dešava sa telom u tom periodu i koliko se ono razvija? Ovako, pre svega vrlo je bitno postaviti telo od malena. Znači, tu su bitni baletski pedagozi koji uče decu, najmlađu tu decu, pričam već od osnovne škole, sve to pre je neko igranje kroz balet. Od prvog razreda osnovne škole vrlo je bitno kako treba postaviti dete, zato što je to ono što ostaje. I naravno, nadograđuje se sve dalje i u svakoj novoj godini se uče mnogo nove i mnogo teže stvari. Ali te neke baze kako se postave, to i treba insistirati na tome i to zaista ostaje zauvek. Ako se to ne uradi kako treba od malena, to postoje veliki problemi posle, ako se ne ispravi do kraja školovanja u profesionalnom svetu, jer je mnogo teže sada nešto zaboraviti ovo što si naučio da naučiš nešto, da prebaciš svoje telo na nešto novo, to je skoro pa nemoguće. Umesto toga da prosto naučite kad imate 7-8 godina i prosto nemate taj problem. Tako da to je vrlo bitno. A danas je dosta lakše generalno deci, zato što imaju sve na YouTube-u i generalno fitness trend. Tako da ne moraju samo da se gledaju baletske vežbe. Može bilo šta da se gleda, bilo koja vežba za bilo koji deo tela, sve može da se nađe na internetu. A to dosta sve pomaže za balet. A telo se naravno menja kroz godine, ali te neke baze ostaju zauvek. Mm-hmm. I zanima me, skoro neko od tvojih kolega govorio baš o strahu od povrede. Da li ti je to nešto što ti je poznato i kako se odnosiš prema tome, pošto sam sigurna da povrede se dešavaju? Naravno, meni je veći strah kada hodam ulicom, zato što ja mogu na ulici da iskrenim zglob pre nego u sali. Nekako kad ste u sali, naravno da se povrede dešavaju, meni su se desile baš u sali više puta, ali nekako toliko moraš da budeš skoncentrisan, zato što je sve na vrhovima prstiju i sva težina je na tim nožicama, tako da mora čovjek biti vrlo skoncentrisan da ne bi došlo do neke velike povrede.
takođe vrlo bitno poznavati dovoljno svoje telo, da ako vam nije dan danas i ako ne možete da se skoncentrišete do kraja, bolje je smanjiti neke stvari da ne bi došlo do velike povrede. Meni se desilo 2 dana pred Giselu, pred moju premijeru, da sam bila sam umorna, iako to nisam osjećala toliko, ali telo je prosto bilo umorno. Na samom početku probe sam doskočila, iskrivila zglob, uganula ga i bio voliki plav. I to mi je bio problem na kraju na sceni zbog glave. Glava je bila potpuno u tremi zbog toga da li će noga izdržati. Srećom bila je desna, a ne leva, jer u baletu je leva najbitnija. Dobro je kao uju. Dobro je bar nije. Malo sreće u nesreće. Da. Ali da, super, ali više to kad kažeš isto kako to je veza između tela i glavi, to je nešto isto što je meni jako zanimljivo. Danas uopšte, čak i ovoj psihoterapiji ili kako god to nazvali danas u tim nekim novim trendovima, se često ističe baš ta veza između racionalnog tela, emocija i tako dalje. I sad mi isto interesuje kad praviš uloge, da li uopšte osjećaš, da li razmišljaš o tome kako telo utiče na emocije na telo i tako dalje. I recimo to trema je jedan od primjera, ali kako se s tim nosiš, kako osjećaš tu vezu? Ja smatram da su emocije te koje vode bilo šta i bilo koji pokret, i tako i sebe doživljavam u baletu, da mi je tehnika apsolutno, to je stajde da ne kažem apsolutno, ali na mnogo boljem nivou kada ide iz srca i iz duše, prosto ako je onda iskreno, nekako ovo ne može da bude loše. Ili ako bude lošije, to se ne vidi toliko zato što je duša zauzela celu scenu i prosto to je ta energija koju publika prima i onda ne vidi neku greškicu. Što se same treme tiče, do sada sam uspela da je razbijam kroz to neko uzbuđenje i tako sam je doživljavala. I što sam više izlazila na scenu, to je ona, u toku jedne predstave, ona je nestajala. Naprimjer, prvi put kad treba da se pojavim, tu je još onako malo frka, već izađem sa scene, kroz 20 sekundi treba da izađem ponovo i onda je sve bolje i bolje, ali negde jedva čekam da igram, ali jedva i čekam da se završi. Vrlo je čudno. Do Gisele. Na Giselu sam izašla iskreno sa nikad većom tremom. I ne znam šta je to tačno što je uticalo. Moguće da je ta povreda i gde mi je bila frka ili drugačiji balet od svega što sam do sada radila. Samo breme je igrati Giselu i nosim nešto posebno. Međutim, igrala sam i Labuda 3 godine pre toga, tako da ne znam da li je do same uloge, do povrede, ne znam do čega, ali sam zaista imala veću tremu nego ikada i to me je jako remetilo. Uopšte nisam mogla da je pustim. Tek za drugi čin sam pokušala sebe da vratim na sebe i šta može se desi ako se pustim? Mislim, desilo se sve, i padala sam po sceni i bilo je sve super, tako da ništa strašno ne može da se desi, daj samo da pustim. Tako da je u drugom činu bilo dosta bolje nego u prvom. Sad me podsjetila, kad bi te neko pitao, sad, ko nikada recimo nije video balet u životu, i kad bi te pitao šta je za tebe, šta je to u stvari balet, šta je jedna baletska predstava, šta bi ti rekla, šta je to? Rekla bih da je baletska predstava jedna priča i gluma pokretom i da nikako ne, ako nisu gledali balet, nikako ne smiju da pogledaju insert na TV-u ili na internetu od 2 minuta, zato što ih to neće privući, osim ako im se ne sviđa sam baletski pokret, da, ali ne može, ako neko vidi insert od 2 minute i kaže baš je ovo lepo, ali ja ne bi mogao ovo da gledam 3 sata, prosto mora da zna taj neko da je to predstava, priča, da je puno emocija i da, evo, meni su dolazili ljudi koji nikada nisu gledali balet i kojima nikad nije palo na pamet da gledaju balet i bili su oduševljeni, kao samo me zovi na balet, samo me zovi na ovakve predstave, tako da, eto, to je priča pokretom, puno emocija, muzika je predivna, neprevaziđena, tako da mora svako da dođe da vidi,
šta je to, ali zaista mora da dođe, mora i da ubode predstavu koja je pitka. Možda ne odmah nešto najklasičnije, možda ne ni savremeno, možda se tom nekom ne bi dopao savremeni balet, ali nešto kultno kao što je Labudovo jezero, sa tim ne može da se pogreši, Krtsko Oraščić, ili eto na našoj sceni Ko to tamo peva, koji je potpuno drugi pokret od ovoga o čemu mi sada pričamo, ali eto, to je kultni balet i to svaki čovek sa ovih prostora treba da pogleda. Pa da, dobro, na neki način i Žizela mi se čini isto da spada u taj domen, ovaj, i pogotovo što ima tu jaku priču i sve to što... Da, Žizela je vrlo emotivan i vrlo dramski balet. Mogu ukratko da prepričam o čemu se radi ili kako sam i ja doživala. Ona je mlada devojka koja ima problem sa srcem, ima srčanu manu i majka joj ne dozvoljava da igra. I ona ima tu prijatelje i tog nekog šumara, on je isto njen prijatelj koji je zaljubljen u nju. Međutim, ona se zaljubljuje u princa koji se prerušio u seljaka, pošto je ona seljančica iz sela. On se presvuka u seljaka i tako se zaljubljuju, dok na kraju prvog čina ona ne shvata da on ima verenicu i da je za njega sve to bila igra. Ona tada doživljava, to se zove kod nas scena ludila, s tim što ja to doživljavam kao neki nervni slom. Mlada devojka koja se prvi put zaljubila i prvi put je povređena, neko je prevario, ako sad baš pričamo u današnjem nekom žargonu, koja doživljava nervni slom i negdje zanemi i od tuge puca srce i ona umire. A drugi čin, kažu da je to po slovenskoj bajci, da su to šumske vile koje su umrle pre svog venčanja. I da one svako veče u šumi igraju i kogod da naiđe, one ga teraju da igra do iznemoglosti dok ne umre. I to se dešava sa tim šumarem, njenim prijateljem koji je zaljubljen u nju. One ga ubijaju, ali Alberta, princa, ne mogu da ubiju zato što Žizelina ljubav spašava njegov život. Tako da ljubav pobeđuje sve, ali kao i oproštaj. Ona je njemu oprostila i samim tim ta Mirta, glavna šumska vila, njena magija je pala od njihove ljubavi jer je ona prevazišla sve, pa čak i tako jednu prevaru zbog koje ona umrla. Da, vrlo je zanimljivo. To je stvarno onako jedan romantičarski balet. Da, jako. Se osjeća taj baš taj duh romantizma. I ovaj, a stvarno su sve te neke teme, tako kad si ih sad prevela malo na savremeni jezik, mislim da baš se dosta, ovaj, dosta toga može da se učita i vezano za sve ono o čemu svi mi često pričamo kako se zove, u samoći svojih kuća i tako telefonom jedni s drugima. A to je to kome je slomljeno srce i zašto. Ali uopšte ta tema i naravno ljubavi i svega o čemu sad govorimo, toksičnih veza i prevare i svega toga, ali s druge strane to što si tad istakla, to opraštanje. I koliko je, na primjer, tebi bilo teško da dođeš do toga? Kako je tvoj emotivni put izgledao gradeći tu ulogu? Kako je to izgledao? Šta ti je bio neki najizazovniji možda trenutak? Iskreno, meni više uvek tehnički deo, onaj koji je izazovan. Ja sam tip koji će uvek, bar ja tako smatram, i kritičar i moji pedagozi i direktori, ja sam tip koji će uvek doneti ulogu dok moram više da radi na tehničkim delovima. Međutim, ipak svi ti baš dramski, glumački momenti su naravno najteži za nas koji smo navikli apsolutno kroz pokret da glumimo, dok ovde u toj sceni ludila ja moram zaista da glumim i treba pre svega poverenje sa osobom sa kojom ste u sali, sa pedagogom, da biste se otvorili, da biste mogli uopšte da izbacite to iz sebe i da uopšte i da grešite i da ne grešite, da bi neko mogao da vas uputi na pravi put. Tako da to je negde teško u sali otvoriti se, ali samo oproštaj, na primjer, na kraju predstave, to mi negde došlo najlakše. Najteže mi je bila ta scena ludila, ali ne znam ni kako bih upisala. Prosto vi uđete u taj film i to je to. Ja sam u tom momentu Žizela i samo me vodi priča. I ništa drugo ne postoji za mene.
eto, ne znam kako drugačije da opišem to. Da, zanimljivo nešto, pričali smo isto pre neki dan, ovaj, ovako van kamera, ali o tom isto kako postoji ta jedna opšta svest o tome šta se dešava i oko tebe na sceni istovremeno, i o muzici, i o partnerima, i scenografiji, kostimu, svetlu, a istovremeno je ta veza sa nekom pričom i smislom, i kako je to ovaj, stvarno jako teško, baš pažnja mora da bude na visokom nivou. Tako je, moramo da budemo potpuno u ulozi, ne bi, da bismo doneli ulogu i da bi naša publika poprimila tu emociju, to jest da uzima ono što im mi pružamo, dok u isto vreme drugim okom gledate gde je kraj scene, gde je kolega, ili morate i tekako da obraćate pažnju na partnera kao i on na vas, ne daj Bože nešto se desilo, neko je zaboravio koreografiju možda u momentu ili se nešto desilo, pukao kostim, ne znam, toliko stvari ima, treba da budete na sve strane, a apsolutno u tome, tako da, ali negde to je našim vežbanjem, negde se usaglasite. Evo, na primjer, bilo je vrlo zanimljivo na premijeri Labudovog jezera. Partner je bio Igor Pastor i mi smo zaista dugo radili na toj predstavi i do bukvalno krvi i suza i toliko smo se sjedinili da smo imali istu blokadu na sceni. Mi smo izašli u Crnom labudu, igrali smo zajedno, taj deo kad smo zajedno, i dva puta imamo iz iste poze, jednom radimo nešto na dole, drugi put se dižemo u podršku. I zajedno smo stali i stojimo i to nama traje 20 minuta, naravno to je trajalo nekoliko sekundi, ali dovoljno da ja i sad kad gledam snimak vidim, aha, kasnimo, a u stvari smo imali istu blokadu, eto koliko smo bili sjedini. Da, sinhronizovani čak i kad grešite. Tako je. Pa dobro, to je super. A da, i baš u tom smislu, to koliko je, kako izgleda uopšte, znači, taj, osim naravno kolega koje su naravno jako važne i tu nema govora, ali kako izgleda recimo i saradnja sa drugim elementima scene? Koliko ti nekad pomogne svetlo, kostim? Naravno, muzika se podrazumeva da je, mislim, glavna muzička dramaturgija je tu, ali koliko ti neki drugi elementi nekad mogu da pomognu ili odmognu? Mogu puno da pomognu i puno da odmognu, zaista. Naprimjer, kostim. Mi vežbamo u našim radnoj odeći do same scene, a ako je premijera, onda dobijemo kostim par dana pre i onda to vrlo bude nekad kritično, zato što nije bilo vremena da se napravi neki kostim i onda ovde malo žulja ili ovde malo veći, ili kad se telo oznoji, neki materijali se prosto rašire i onda moramo da idemo da skupljamo, ali to može dosta da odmogne, kao i da pomogne. Najbolje kad se kostim ne osjeća i kada osjećamo kao da smo u onome čemu smo radili kao radno, što ne osjećamo, da kažem. Muzika takođe. Mi sa orkestrom i sa dirigentom radimo, sa orkestrom se vidimo samo na predstavi, osim opet ako nije premijera, ali celokupnog baleta, ne moja individualna, na primjer samo ja sad spremam Labudicu, opet orkestar vidim tek na samoj sceni, dirigent dođe par dana pre naravno na probu, ali to je opet sreća. Da li ćemo da se ukačimo? Ja znam da naravno postoji partitura i da su note ono što jesu, da je Čajkovski tako napisao i da nema mnogo odstupanja, ali prosto Čajkovski je jedno napisao, ali Petipa je nešto drugo napravio gore, tako da da bismo uradili ono što treba ili neke specijalke koje možda niko ne radi osim mene, na primjer. Meni treba negde da se povuče ručno u muzici ili da se da tempo, ne bi li to zaista izgledalo ludački. Međutim, to često može i ne mora da bude. Tako da sve to negde može da remeti ili da dosta pomogne. Svetlo manje više. U principu, što se meni lično svetlo skoro nikad nije smetalo, osim baš ako nije negde u kulisi, ide tačno na oči. Ali opet to je negde toliko retko ili bude samo u nekom momentu predstave da nije nešto što mogu da zapamtim kao ovo mi je baš smetalo večeras i zbog ovog nisam igrala kako treba. Ali recimo sad smo baš pričali, evo postoji ta nova reinterpretacija, ti si rekla da si gledala Akram Khan i radio isto Žizelu, skoro potpuno reinterpretirao. Tako, savremeno. Da, i tu je na primjer isto svetlo zaista, maltene kao jedan saborac na sceni. Ovaj. Tako da verujem da može na razne načine se pravi taj dijalog. I... Tako je, ali za takve stvari treba jako veliki budžet da bi se uzela najbolja moguća svetska oprema i da bi se moglo
mi ovdje imamo stručnjake za svjetla, ali oni prosto nemaju sa čime da prave tako neke ludačke momente. Akram Khan je napravio takvu Giselu da mu šminka ne treba na ljudima, on može sve sa svjetlom da uradi. I to bi trebalo da mi smo u 2022. Naravno da to tako i treba, da nam više ne treba scenska šminka, ne znam kako, da sve to može da se uradi nekim drugim stvarima, ali opet treba ići u korak s vremenom i sa tehnologijom da bi došlo do toga. Da. Sad vratila bi se još samo baš konkretno na Giselu, na to, da li postoji nešto što bi ti rekla da je onako tebi lično Gizela dala na neki način kao lik i nešto što si ti njoj baš, što bi rekla ovo sam stvarno ja, time sam ja obojila, da li postoji nešto što misliš da je nešto da si dobila tom ulogom? Dobila sam sigurno mnogo toga, naravno, kao što je svaka uloga doprinosi. Mislim da sam otišla na neki novi nivo, ajde tako da kažem, pre svega što moram da spomenem COVID zaista, zato što smo mi 2 godine igrali koncerte gde ja igram 10 minuta, a u Giseli igram 3 sata na sceni, tako da je to velika razlika i ja sam prvi put posle COVID-a ušla u pravu formu, jer sam se zaista bojala kad smo krenuli te koncerte mini, kako ću se ja ikad vratiti u formu za Labudovo jezero ili za neku tako tešku predstavu. I zaista nisam cijele ove sezone, jer smo mi imali smo naravno predstave, ali to je bilo 10 dana da se uradi krcko. I to je samo da preživim, da uradim da tih 10 dana, posle idem na maltene rehabilitaciju 20. Tako da tek je Gizela vratila tu formu, zato što se na njoj učestalo radilo 2-3 mjeseca. Ali otvorila mi je pre svega novi pokret, naravno. Drugačiji stil, pre svega, od svega što sam do sada igrala. I prosto osvestilo mi je više baletski, moram da kažem, dosta tehnički. Mm-hmm. Gizela je toliko spora, ali toliko, takvo uživanje. Prvi put da sam do te mere uživala u nečemu tako sporom. Ja sam neko ko je više za neke brže stvari, ali ovo me rastopilo potpuno i zaista uživanje u svakom pokretu, ali otvorila je umetnički, zato što naravno prvi i drugi čin se dosta razlikuju. Ne kao Labu, to su naravno beli i crni, ali se dosta toga razlikuje, a iziskuje neku zrelost i baletsku, a i životnu. Ali mislim da sam, koliko sam ja sazrela konačno da dođem u godine kada mogu da igram Giselu, toliko je Gizela uticala da ja sazrim još više kao osoba. Volila bih da se osvrnemo na tvoju karijeru u inostranstvu, koja je stvarno ogromna i fenomenalna. I recimo, zanima me, evo, skoro si gostovala i u Royal Albert Hallu, imala si gostovanje u Veroni. I kako je to izgledalo? Kako je izgledalo i samo izvođenje, a i kako izgleda reakcija publike, recimo, u drugim zemljama? Kako ti se čini? Pa eto, to su, na primjer, Verona i Royal Albert Hall su dve hale od po 15.000 ljudi. Dobro, ne Royal Albert Hall, ali Verona definitivno. I to je više nego što sam ja ikada u Srbiji, čak i u Sava centru, doživela. Evo, na primjer, Royal Albert Hall, pre svega biti u takvoj zgradi koja odiše takvom umetnošću i takvim umetnicima, a uopšte ne baletskim, to su takve rock zvezde, mislim, ne samo rock, naravno, ali to su svuda slike, ozvučenje je najbolje na svetu, kroz neke, to su kao neki oblaci gore na plafonu, tako izgleda maestralno. Ja se sjećam momenta kad smo mi ušli, vodili su nas dan pred predstavu, samo kao eto da vidimo to, da se ne bismo izgubili kad dođemo na dan predstave.
I oni su pustili muziku Romeo i Julija iz našeg baleta koji smo tamo igrali. I radili su scenografiju, postavljali su na sceni scenografiju i mi smo ušli u publiku. Ono, ja ne mogu da prepričam taj osjećaj. To je toliko glasna bila muzika, ali najčistiji mogući ton Romeo i Julije. I to su baš bili neki momenti iz predstave, baš onako najefektniji. I ja stojim bukvalno u gledalištu i ne mogu da verujem gde sam. Naravno, odmah telefoni, ali ono moram zauvek da imam u telefonu, ali uopšte bukvalno se pita čovjek, jel moguće da sam ja ovde? A što se tiče same igre, onda sutradan, vrlo je mali bio igrački deo. Mi imamo mnogo veliku scenografiju za Romeo i Juliju, tako da nam je ograničeno to gde igramo. Publika je naravno u krug, s tim što smo to i u Veroni i ovde morali ipak da ne pustimo nikog iza, zato što nije takva predstava, nije prosto 360 urađena. I stvarno je ludilo videti toliko ljudi, ali toliko je hladno, bukvalno hladno, ne sad u osjećaju hladno. Naprimjer, kod nas je najhladniji u Sava centru i kada nama neko kaže imate sad predstavu u Sava centru, mi svi skafander, kofer i sad celimo se svi u Sava centar. Ono je hladnije nego, ne znam, bilo koji Sava centar na sve. Ja ne znam kako da uporedim. Vrlo je hladno i samim tim je pod vrlo kliza, zato što je to taj balijski pod, to je ta guma koja se stvrdne i onda samo možemo da letimo. Međutim, naravno, predstava uglavnom bude, pogotovo kad je spremamo dugo, ona bude dobra i bude dobro prihvaćena od strane publike i zaista bude uspeh. A ono što smo u Veroni doživeli je 15.000 ljudi. To zaista nikad nisam doživjela i iskreno sumnjam da ću ikada više, osim ako ponovo ne budem igrala u Veroni. Ali, verovatno. Verovatno, stvari nadam se. Ali, eto, taj opet osjećaj i na otvorenom. Retko kad sam igrala na otvorenom, a da nije neki gala koncert od 10 minuta moje numere. I eto, to mi je bila prva predstava na tako velikoj sceni u inostranstvu i to naravno doživlja i za sebe, ali ono što mi je bilo bolje, mislim ne bolje, ali nešto što nikad nisam doživjela ovde, niti bilo gde drugde, kad smo izašli, kad smo završili sve, spremili se i sad idemo u neki restoran svi zajedno, izlazimo i nas čeka preko 1000 ljudi u backstage-u i svi viču, vrište, srećni, tapšanje, autogrami, svi nas snimaju i to je stvarno onako, osjećam se kao neka zaista diva. Sad ne znam, kada nisam balerina, niko balet tako ne dočekuje. I najzanimljivije, ono što ću uvek prepričavati, u celoj toj masi od tih 1000 ljudi, ja samo jednom čujem, Tatić! Ali onako, srpski se čuje. I rekao, ko je sad? Ne smijem ni da se okrećem se. A naš kolega, prvak opere, Vlada Andrić, sa svojim suprugom Darijom, oni su bili u Veroni, oni su gledali nas i tako mi je viknuo kad smo prolazili kroz cele te fanove. Eto, to je neki doživljaj koji ću zauvek prepričavati. Toliko mi je to bilo toplo. Iako sam otišla na drugi kraj sveta, ne bukvalno to je Italija, ali opet sam imala nekog svog u publici. Ja to volim najviše kada imam, makar da je samo mama tu ili neki prijatelj, dečko, ali neko moj. I eto, u Veroni su to bili Vlada i Darija. I to je baš bilo divno. Super, to je svoja nova fenomenalna situacija. A šta me još zanima, kako ti se čini, recimo, to izvođenje, ti si, kad bi uporedila sa našom salom, recimo, ovde u Narodnom pozorištu, kakav je to odnos? Kakav je, pošto naša sala na neki način drugačija, jel mi je? Jeste, ali da, naša sala je mala, kamerna, nije baletska, nije operska, ali je najbolja na svetu. Zaista, možda je navika neka, ok, ja sam navikla da igram na manjoj sceni, onda moraju dijagonale da budu dublje ili nešto, ali to je toliko, da kažem, glupo zbog toga pričati da to nešto ne valja, prosto dok vežbaš, znaš kako da vežbaš, negde kočiš, negde možeš, mi imamo veliku dubinu, tako da je to ok, ne imamo neku širinu, ništa strašno. Ali naša scena ima malo to što se vidi i od orkestra, tam malo ima svetla, malo nešto prigušeno u publici, daje neku intimu i neku povezanost sa publikom, da ja zaista
osjećam publiku i osjećam da ono što dajem, oni meni vraćaju kroz neku energiju i zaista mi je najbolji osjećaj bio igrati ovde u Narodnom pozorištu, dok negde preko, ne samo preko, i u Sava centru, toliko veliko i toliko nema nikakvog osvetljenja, da kažem, i takođe i u Srpskom Narodnom pozorištu, zato što je tako ogromno, vi kao da igrate ispred crvene zavese i kao da je neko ugasio svetlo i ja sad igram balet, ništa, nemam nikakav feedback. Tako da ne znam, nije najopuštenije, ne mogu da se pustim skroz, nekako ne znam da li tamo ima dvoje ljudi ili 500.000 ili možda nema nikog, ne znam, vrlo čudno. Opet kao nekad vratimo se na telo, kao kako je vama telo bitno, kao toliko je bitno da su ta tela na publike nekako isto blizu. Kako ne, da se osjećamo i da ono što mi dajemo, oni nama vraćaju, zaista to je nešto neverovatno. Sad bih volila nešto, da nam ispričaš malo, možda nešto o čemu mi ne znamo toliko, a to je kako izgleda taj proces pravljenja jedne uloge baletske, od nekog početka pa do kraja. I recimo možda ako možeš da se osvrneš i na tvoje neke velike uloge koje si skoro pravila, ali generalno kako to izgleda, kako počinje i kako za tebe naravno izgleda. Kapiram da svako ima svoj neki drugačiji sistem, ali kako to kod tebe izgleda od početka do kraja? Pa, eto, na primjer, ja ako sad dobijem neku novu ulogu, prvo naravno uzmem video, ako je ta predstava već postojala kod nas na repertoaru, da naučim apsolutno svaki korak koliko tačno ima i scena nekih koje, ja znam, na primjer, kako izgleda Labudovo jezero, glavni delovi, ali neke scene možda, ako nisam gledala predstavu, naravno jesam, ali ima toliko nekih sitnica koje pojma nemam, eto, samo se uđe na 2 sekunde ili izađe, tako da moram sve to da pogledam, da naučim. I ako naravno nama pedagog prenosi koreografiju od nule, opet dođem pripremljena da ne bismo gubili vreme 10 proba na učenje ne znam kakve koreografije. Tako da počinje sa koreografijom i svaki put delo je nemoguće. I svaki put se odustaje od baleta, od uloge, neću ja ovo da radim, neću ja ovo da igram. Naravno, dok to ne uđe u telo. To sam zaista rekla za svaku ulogu, ja ovo ne mogu. I najviše volim da snimam proces rada, te neke početne probe, pa srednje i onda kraj, i ne mogu da verujem šta je moguće uraditi za mesec dana, na primjer, ili 2-3, zavisi od same predstave. Tako da, eto, počinje s učenjem koreografije i sa tehnikom, naravno. Tek treba od starta pričati o ulozi i zavisi koliko zastupljena sama uloga. Naprimjer, u Evgeniju i Njeginu mi je bila najjača uloga nego u bilo kom drugom klasičnom baletu. Prosto moralo je dosta da se glumi u odnosu na Auroru iz Uspavane lepotice. Tako da je od starta moralo da se priča o toj ulozi. Iako ja ne mogu da dam zato što nisam dovoljno opuštena jer je za strano sve to za mene. Prosto pedagog priča i prosto to ulazi u glavu i ide razmišljanje ka tome. I samo jednog dana se otvori, samo jednog dana počinjete da dajete to nešto svoje i tu ulogu i naravno onda vas pedagog navodi da li je premalo, previše ili pogrešno, možda ja mislim da super patim, a izgledam kao da se smejem, na primjer kroz balet. I onda naravno postoji osoba koja to mora da stavi na pravi put. Ali eto, tako otprilike traje, kroz tehniku ide gluma, idu emocije. I onda na kraju ide najgori mogući moment, a to je 2-3 nedelje do same predstave, ako je spremanje premijere, svaki dan sve.
to nabijanje kondicije, kako kažemo, kako god samo idemo, kako god, ono kako god raspadam se, a moram kako god, stala bih 200 puta ne bi, da, ne, da bih ispravila neki deo, a ne smem. Do povraćanja neke predstave idu i onda mi moramo svaki dan, par nedelja da prolazimo kroz to, da bismo uopšte izašli na scenu i da bismo izdržali to. Mada na sceni uvek lakše. Nekako adrenalin, muzika, publika, prosto ne umori se čovjek toliko. A umori se mnogo više, da, mnogo više od sebe, konačno si na sceni i moraš da daš sve što imaš, ali nekako umor nije taj kao u sali. Da, nema šta da gde, tu smo. Da, to je to. Nema bežanja. Nema nazive. Da, super. A reci mi, sad isto, evo još par pitanja pa se polako bližimo i kraju razgovora. Volila bi, sad si pomenula i Tatjanu Onjeginu i Labudovo jezero i sad kao što je Žizela, da li postoji nešto što onako ostalo tebi jako važno iz tih uloga i kao neka ili emocija ili čak i nešto možda tehnički svijet, da li je postalo nešto što se onako baš ponela iz tih uloga sa sobom? Ima iz oba baleta, ali... Ajde prvo da kažem za Labudovo jezero jer je išlo pre Tatjane. Uopšte nije trebalo ni ja da spremam premijeru, da igram premijeru. Igor Pastor i ja smo bili partneri i spremali smo mesecima unazad polako za svoju neku predstavu. Labudovo jezero pre svega je mentalno teško za balet. Uopšte kad čujete Labudovo jezero kao balerina, automatski ide strah, zato što je to je kruna za svaku balerinu, kruna karijere za svaku balerinu i zna se da Labudovo jezero ne smeš da pogrešiš, pre svega te dve uloge koje su toliko različite, ne samo i u ulozi, nego u baletu. To su dve različite kondicije, potpuno, koje treba spremiti za jednu predstavu, što je malo i nemoguće, jer Beli Labud, kad bismo to preveli na neki... Kroz sportski jezik beli labud je maraton, dok je crni sprint na 100 metara. I to zaista treba spremiti za jednu probu od 2-3 sata, obe kondicije, obe uloge. A takođe i tehnički drugačije crni labud, koji je sav brz, dok je beli potpuno, sve mora da se razlači kao žvaka. Ne znam šta je teže, kad bi me neko pitao šta je teže, ne znam. Sve je preteško. I najgore od svega je što i vi uđete u predstavu kao beli labud, onda u trećem činu idete kao crni i onda se ponovo vraćate na belog. I to je kao negdje bilo najteže, a u stvari bilo najlakše na samoj predstavi, zato što, to je moj pedagog Duška Dragičević rekla, pa u četvrtom činu si se potpuno dala i bila si mnogo bolja nego u drugom gde je isto beli labud, kao to je bilo to, šta je to učinilo da ti budeš bolja u četvrtom kao beli nego u drugom, isto kao beli labud. Ne, ja kažem, mislim, tehnika, to što u četvrtom činu nema ništa preterano zahtevno i što je sve gotovo, svi ti kritični momenti koje mogu da se dese, se nisu desili i onda prosto mogu da se otvorim i da uživam. Ali opet, Labudovo jezero samo po sebi najteže, znajući da morate da igrate Labudovo jezero, iako nije najteži balet. A Tatjana, to jest Evgenij Onjegin, je neoklasičan balet. Znači, samim tim je slobodniji pokret, što je bolje, lepše za neku našu publiku koja možda ne zna toliko o klasičnom baletu. Neki moji prijatelji su rekli da im je to najbolji balet koji su ikada videli. Baš zbog toga što je slobodnije, što je, ima klasičnu formu, ali eto, kroz neki savremeniji pokret. Ali ono što je najbitnije jeste uloga. Mislim, ispada kao da sve vreme pričamo o ulozi, ali to je zaista ključ svega ovoga. Uloga koja se gradila, ja nisam doživjela stvari koje je doživjela Tatjana, ali sam čitala, gledala filmove i Evgenij Onjegin i sve druge moguće i mogla sam da uđem u te likove, to je da osetim ono što oni osjećaju i da samim tim ja to proizvedem na našoj sceni, to je kroz tu ulogu. Ono što mi je Tatjana donela, to je potpuno umetničko otvaranje kao nikada do tada i
posle toga sam svaku ulogu i staru i novu igrala mnogo bolje, mnogo otvorenije. I sad posle te uloge mi nije toliko strašno otvoriti se na toj prvoj probi, kada ja ne znam delo koje treba da radim, nije mi teško uopšte da uđem automatski u to neku ulogu ili u patnju, najteže u to neku patnju ući ili u komediju, zato jednom treba da se smijem, ali to me je otvorilo da ja odmah na tim prvim probama mogu to. Prosto sam prošla kroz to i nije nikakav problem. Stvarno je dragoceno i samo da se čuje o tim iskustvima, a kamoli da se dožive. Pa evo sad, volela bih za kraj, evo samo još jedno pitanje, a to je ti i radiš i kao pedagog isto i sama na neki način i zanima me kad eto vidiš te mlade ljude, da kažemo tako, da ne kažemo i samo decu, i kad se setiš sebe nekako u tom periodu, šta je nešto što bi sad sebi rekla i šta bi sebi poručila kao neku važnu istinu koju treba da znaš? Joj, ne znam šta bih rekla. Poručila bih sebi da ako želim ovo što želim, to jest u čemu sam sada, da još više radim. Da se sada ne bih mučila sa nekim osnovnim stvarima postavke tela. Tako da ja imam svoje dve škole i da kažem, mlad sam pedagog, tek dve godine radim u tome, ali negde pokušavam da im dajem sve te trikove koje nisu samo po knjizi, aha, Vaganova napisala tako se radi taj korak, uradi. Oni nemaju pojma šta to znači, niti zašto će im to. To sam isto negde shvatila kao najbitnije, da neka vežbu moram da im objasnim zašto će im u budućnosti ili za koji balet je to najbitnije ili koji pokret, da bi oni shvatili i želeli da se muče u toj vežbi. Mislim, muče, to je teško. I oni ne znaju čemu to služi dok im zaista ne približite potpuno i tu sam negde shvatila da imaju veću želju za radom kada znaju šta će im to u životu. I ta disciplina koju balet sam po sebi iziskuje i to što se meni desilo da ja ne želim sad malo da idem na balet, ali bi želela u budućnosti, je u ovoj profesiji nemoguće. Prosto mora da se radi svakodnevno ako želite da uspete u ovoj profesiji. I ako je jako teško, zato što posle u srednjoj školi završe školu po 30 balerina, možda jedna do dve uđe u pozorište, zato što mi nemamo taj kapacitet predstava i ne treba nam toliko ljudi, ne moramo da imamo 6 postavki ansambla, zato što imamo 6 predstava dnevno i samim tim je problem za nove mlade igrače. Ali baš zbog toga treba raditi još više i još jače, tako da negde ta disciplina da ako već žele da idu na balet, moraju da idu i kad im se malo ne ide. Prosto moraju roditelji dosta da utiču na to, da ih negde guraju. Ne naravno silom ako oni ni pod razno ne žele da idu na balet, ali moraju da osveste da je to jako teško, da je teško i da treba baš želeti i raditi. Što kažeš, neka istrajnost. Tako je, da nije to samo roze, odeća i krunica, to je zaista samo finale toga i ta lepa muzika i da mi delujemo lako na sceni i vazdušasto i to sve deluje lako i onda tek kad razmislite o tome kao u stvari ovo je jako teško, čak su najteže stvari one koje publika misle da su najlakše i obrnuto, ono što im misle da je strašno, mi radimo kao i šale. Super. Dobro, hvala ti mnogo na ovom razgovoru i što si nas podsjetila na sve to što je još tu, ne samo kroz tehnici i o tim stvarima koje su nam naravno svima bitne, već o svem toj duši u tome što radiš i što i radiš kroz svoje uloge, a i što si sad s nama ovde podelila. Pa eto, nadam se da ćemo pričati uskoro na nekoj novoj ulozi. I također. I eto, hvala ti mnogo na razgovoru i hvala vama što ste gledali treću epizodu podcasta Pauza. Vidimo se u četvrtoj.